Razum? A. Ti s kamerom bi non stop morao biti da snimaš, ko budala. Možeš ti nešto i da slikaš s kamerom, razumiješ? Koliko možda snima, koliko ima memorije? Ima 126. A na šta je to? Može snimi jedno set. To je brali da može i ceo dan. Da jedno slikam u korku. Koliko mu zima? Malo, brate, ja kad sam stavio na najmanju rezoluciju moj, tu kartu, za hiljadu nešto snimi. Sony? Motherfucker.